Poštovani gledalci, u narednim minutima govorimo o prevenciji nasilja. To je jedan od gorućih problema ne samo u Srbiji nego i u svetu, a ovom temom bavi se i projekat Beogradskog fonda za političku izuzetnost i o tome razgovaram sa Svetlanom Stefanović iz ovog fonda. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Hvala vama na pozivu. Svetlana, Pirot je jedna od pet lokalnih samouprava u kojima će se realizovati ovaj projekat. Imali ste konsultativni sastanak i kakvi su utisci sada posle ovog sastanka? Vrlo važna tema i vrlo je važno negde raditi zajedno na rešavanju ovog problema. Tako je, i to jeste jedan od zaključaka, da stvari možemo menjati sistematski tako što radimo zajedno i što su svi akteri koji se temom bave, a to je nasilje u porodici, rade zajedno na postizanju, to je smanjenju nasilja. Lokalni saveti za bezbednost zato jesu osnovani na principu partnerstava i ja moram da kažem da zapravo Pirot je jedna od lokalnih samouprava koja je izabrana kao primjer dobre prakse, gde Lokalni savet za bezbednost ima niz aktivnosti koje se između ostalog bave i temom nasilja u porodici. I negde zaključci su bili, u stvari vrlo smo bili iznenađeni pozitivno, moram priznati, načinom na koji institucije razmenjuju informacije, rade i šta su sve uveli kao neke novine u rad samog Lokalnog saveta za bezbednost. Naravno, svugde postoji prostor da to bude još bolje i efikasnije i zapravo nas čeka mnogo posla za sve nas kao pojedince i pojedinke, ali i sugrađani i sugrađanke Pirota, da zajedno radimo na prevenciji nasilja, jer negde postoji dobar normativni zakonodavni okvir koji vam otvara prostor da ako se prate protokoli znamo šta radimo kad do nasilja dođe, ali šta radimo da do nasilja ne dođe. Sada ste rekli lokalni saveti za bezbednost zato što oni na neki način i objedinjuju institucije na lokalu, ali brinu i o bezbednosti svakog pojedinca. Je li to razlog zbog čega ste se odlučili da kroz ovaj projekat sarađujete upravo sa ovim telima lokalnih samouprava? Apsolutno, jer tamo gde postoji prostor i negde gde postoji zajednička volja da sve institucije zajedno rade i da pravovremeno razmenjuju informacije, to znači pravovremeno i deluju, onda vam je posao mnogo lakši. I kad radite zajedno sa nekim, na tom putu brže prolazite taj put nego kad biste morali kroz sve to da prođete sami. I negde u tom smislu i svi akteri i akterke koji sede što po onim funkcijama iz institucija iz kojih dolaze, ali i iz organizacija civilnog društva i medija, vam daje taj prostor da sagledate problem iz različitih uglova, a zapravo i kroz razgovor negde pronađete najbolje moguće rešenje gde svi možete da date svoj doprinos. Projekat će trajati godinu dana, kroz kakve aktivnosti ćete se boriti protiv nasilja, fokus je na porodičnom nasilju. Tako je, fokus je na porodičnom nasilju i negde mi ćemo nakon ovih konsultativnih sastanaka zapravo negde sačekati onaj prvi korak od strane lokalnih saveta za bezbednost. Oni će nam dati neki okvir u kom pravcu žele da radi, šta su to neke aktivnosti koje žele da sprovedu i kako da nekako podstaknemo da se nasilje prijavljuje, da podstaknemo da se edukuju počev od vrtića pa preko ove škola, da se svi edukujemo šta jeste nasilje, da prepoznamo nasilje i da onda nasilje i prijavimo. Da. Kada govorimo o realizaciji samog projekta, Pirot je, dakle, pomenuli smo jedno od pet lokalnih samouprava koje ste odabrali i to na osnovu prethodnog delovanja saveta na rešavanju i borbi sa ovim problemom, koje su još četiri lokalne samouprave u kojima će se realizovati projekat. Zapravo mi smo već negde zatvaramo sa Pirotom kao nekom, da kažem, lokalnom samoupravom koji ima najviše do sad urađenog. Pored toga, tu su Paraćin, Zaječar, Priboj, Bela Palanka i Sombor. Tako da negde smo pokrili čitavu Srbiju, kao što već vidite, negde smo pokušali da saslušamo i oslušnemo koji su to izazovi, da li se oni razlikuju od delova Srbije do delova Srbije. Ima razlike, naravno, ali to jeste negde, da kažem, zašto smo mi tu, da pokušamo da na osnovu dobrih iskustava podelimo to iskustvo između lokalnim samoupravama koje dobro rade, kao što je Pirot, i negde i Bela Palanka spada zapravo u ovaj okrug, pa mislimo negde da i ta zajednička razmena od onog što u Pirotu postoji dobro funkcioniše, može da posluže kao dobar primer da i Lokalni savet za bezbednost u Beloj Palanci bude aktivniji.
Jel ovo sada delovanje vaše kroz projekat zajedno sa ovih 5 lokalnih samouprava može da posluži i onim drugim lokalnim samoupravama kao model za neko buduće delovanje? Apsolutno, i to negde jeste krajnji cilj i ideja projekta, bez obzira što znate da su svi nekako projekti ograničeni vremenski. Mi smo organizacija koja kontinuirano više od 20 godina radi na edukaciji, na informisanju i mnogo više radimo na lokalu. To znači da smo uvek spremni da saslušamo i da prema onom što čujemo radimo, tako da to otvara prostor uvek i za neke nove saradnje, na neke teme koje su povezane na različite načine i da mi kroz ono što znamo i imamo kao znanja i veštine zajedno sa zainteresovanim članovima i članicama, ne samo Saveta za bezbednost, već i drugih institucija, radimo na tome da budemo bliže rešenju problema. Kada govorimo o nasilju, doneti su i neki zakonski propisi u minulom periodu i to jeste svakako korak, to su i danas spomenuli da jeste korak dalje, ali se čini se ovom problemu i dalje vrlo malo otvoreno priča ili se, odnosno uglavnom se ćuti, a s druge strane svedoci smo toga da od početka pandemije COVID-19 ima podataka da je stopa nasilja u porastu. Koliko je važno s te strane da se u ovom periodu posebno posveti pažnja prevenciji, a potom i samim tim i borbi sa ovim problemom? Prevencija je zapravo i najvažnija i negde mi smo danas i čuli podatke i u Pirotu kod vas, negde se to kroz podatke porast nasilja, nema porasta nasilja, što nije slučaj u ostalim lokalnim samoupravama, ali je važno da o tome otvoreno govorimo, da negde postoje uloge u kojima mi svi funkcionišemo i mi smo svi ovaj deo društva koje ima na neki način određene šta su uloge i žene i muškaraca, i ono što jeste možda i problem i izazov u rešavanju problema i prevenciji jeste što se nasilje ne prijavljuje. Mnogo je veći procenat neprijavljenog nasilja, tako da je to ono gde postoji negde možda i neadekvatna procentualno izražen broj koliko nasilja zapravo postoji. I tu je ključ da negde mi možemo da kao građani i građanke prepoznamo nasilje, da ohrabrimo one koje trpe nasilje, da li žene jesu najdominantnije trpe nasilje, ali tu nije isključeno, ovi nisu isključeni ni muškarci, ali i nasilje u porodici između oca, sina, ćerke, majke i slično, tako da negde postoje različiti vidovi nasilja koje treba prepoznati, a s druge strane edukacija i način da znate kako da prijavite nasilje, da znate šta je ono što su vaša prava, ali i obaveze, jeste važno. Ovaj projekat realizujete u saradnji sa Kanadskim fondom za lokalnu inicijativu. Pomenuli ste malo čas negde i ciljeve i sve zadatke kojima se rukovodi fond, na kojim projektima još radite? Pa zapravo Pirot je jedna od opština gde radimo na nekoliko projekata. Oni su usmereni na lokalni i održivi razvoj. Lokalni razvoj u smislu podsticanja onog da čujemo i dobre primere iz vaše okoline i razgovaramo na različite teme koje mogu da doprinesu samim tim i ekonomskom razvoju Pirota kao grada, ali i opštine. A s druge strane i održivi razvoj koji svima nam jeste važan i negde u cilju ostvarenja ciljeva koji su sadržani u Agendi 2030, a to je da se bavimo životnom sredinom. Vi imate, živite u lepom kraju, imate toliko prirodnih bogatstava koje negde ne treba da dozvolimo da uništimo. Tako da mislim da ćemo sledeće, tokom ove 2021. godine, u nekoliko navrata se vraćati u Pirot na različite teme, a kako bismo podstakli i tu razmenu i iskustava, i znanja, i veština, i sugrađana i sugrađanki iz Pirota, koje zanimaju određene teme, ali i da podstaknemo aktivno učešće i doprinos lokalnom razvoju na svim nivoima. Hvala mnogo na ovom gostovanju i vidjet ćemo se svakako još da govorimo o značajnim društvenim temama. Hvala vama.